I čao ljudi, danas igramo Agario. Napokon, nakon dugog vremena, Agario. Evo, kao ćemo se zvati. Ziko Gamer. I idemo ljudi. Nisam ga baš odavno igrao, ovo je 3. epizoda ako ne znate. I napokon ga opet igramo. Ja ne znam zašto ga nisam igrao, ali ne znam. Nešto mi prvo nije bio radio nakon one 2. epizode i tako. Ne. Samo da vidimo koje skins imamo za kupit. Imamo 300. Za što možemo skupljati? Ja bi skupljao za ovo Target. Onako zanimljivo mi je. Možemo i za nešto drugo. Samo da vidimo što je ovo. Mass Boss. Ne znam. Samo sekundu. I evo nas opet. Ne. Što se radi? Vraćamo se. I ubrzo će video sa kanala Leon Show. Znači igrat ćemo Clash na iPadu. Ovaj me lik lovi. A pobjeći ćemo. Da. Ne, evo ga. Nećeš. Što me prepade. Kako ovo dobro, samo da vidim. Jel se ovo skin kupuje ili ga ima ono za kad napišete ga dobijete. Ne. Što se reklama neka. Što je ovo sad? Vratit ćemo se samo. A zablokiralo je. Da vidim što je ovo, nisam vidio. The Land of Android. Što je sad opet zablokiralo? Ovo sve je zablokiralo, što mu je? A ovdje ćemo završiti epizodu jer nešto ne radi. Pa, čao ljudi.